Zdravo živo. U ovom izdanju emisije Male stvari pokušat ćemo da dobijemo odgovor na pitanje ko je pravi partner za nas. Kako partnere biraju žene, a kako muškarci? Šta je to prava ljubav? Šta je to zdrava ljubav? Šta je to dobra i porodica zasnovana na čvrstim osnovama? Kako ide ljubav i starenje, pod znacima navoda, starenje sa obzirom na to da srednje godine počinju tek sa 65, do tada sve vreme traje mladost. A veliko mi je zadovoljstvo, da, zaboravim da kažem, kako loši odnosi utiču na zdravlje i čime se to manifestuje, a kako na naše zdravlje utiču dobri odnosi. Sve to i još mnogo toga. Danas u razgovoru da počnemo od jedinog muškarca u studiju, ako izuzmemo naše snimatelje, kamermane i ljude u režiji, Dušan Blagojević, motivacijani govornik, doktor prava beš. Još uvijek nisam, ali uskoro. Nisi još, ali uskoro doktor prava i psihoterapeut u edukaciji. Dobrodošao. Bolje vas našli, hvala na pozivu. Ti jako lepo na svojim, da tako kažem, blogovima, odnosno na Instagramu, govoriš o porodičnim odnosima. Bio si već jednom nedavno kod nas, ali nekako nismo stigli da pričamo baš o partnerskim odnosima i zato sam te ponovo pozvala. Hvala što si našao vremena. Hvala na pozivu. Dragana Lombardelli je naturopata. Ona će nam bolje objasniti što to sve tačno obuhvata. U svakom slučaju to je jedan holistički pristup zdravlju zasnovan na prirodnoj medicini i upravo ona, pored naše treće gošće koju ću vam upravo predstaviti, će malo da nam priča o tome kako se naš život, kako naše telo govori o tome šta nama u stvari fali. Dobrodošla, Dragana. Bolje vas našla, Snežu. Hvala na pozivu. I Vesna Devinča, novinarka, producentkinja, doktor komunikoloških nauka, magistar ekonomskih nauka, autorka i moja draga drugarica koja je već, koliko ima, 20 ili 30 godina da vodiš Mis Srbije i Crne Gore? 28, 29. Pa da. 3 godina vodim Mis Srbije i Crne Gore. Da, žena koja definitivno može da doprinese da lepota spasi svet. Trudimo se. Dobrodošla, Vesna. Bolje te našla i drago mi je biti u ovoj emisiji koja se zove Male stvari, ili tako? Da, da. Mislim da su male stvari najvažnije kad rešiš velike stvari. I ja tako mislim. Znači, to je ona priča, male stvari su najvažnije. Ne, moraš prvo velike da rešiš. Kao, na primjer, to pitanje smisla. To je najveća i najvrednija stvar koju treba da rešimo. A ona podrazumeva, naravno, pitanje izbora partnera, načina mišljenja, pitanje zašto smo došli na ovu planetu, gde idemo, šta treba da promenimo da bi bili bolji i tako dalje. Dušane, mislim da se svaka osoba koja već uđe u neke tinejdžerske, adolescentske godine, kamoli kasnije, pita ko je pravi partner za nas. Da li si ti kroz svoje istraživanja uspeo da nađeš odgovor na ovo pitanje? Kako da mi znamo da je neki partner dobar za nas? Pa to je jedna od najbitnijih životnih odluka, ja odgovorno tvrdim. Jer mislim da se preko 90% naše sreće, odnosno nesreće, zasniva upravo na toj odluci. I nekako u svom i ličnom radu i stručnom radu trudim se da pokušam da odgonetnem pitanje, odnosno da odgonetnem odgovor na to pitanje. A sad mi pala na pamet jedna divna grčka poslovica, kaže: kada kreneš na put, pomoli se jedan put. Kada kreneš u rat, pomoli se dva put. Kada stupaš u brak, pomoli se tri put. To može možda da nas uvede u ovu jako lepu temu. Ja ne bih rekao da su ovo najbitnije stvari. Hvala Bogu što pričam u ovoj emisiji baš o tome. Jer vidim i po ljudima koji mi pišu da su jako zbunjeni. Zbunjeni su zbog toga što nas ne uče šta je to ljubav. I vrlo često mešamo zaljubljenost, seksualnu privlačnost i samu ljubav. A možda evo da ovo bude uvod za nas troje da se osvrnemo na neka od tih pitanja. Da, pa evo, ajde, kad si već pomenuo, pre nego što zaboravimo, da i na to pitanje odgovorimo od svih pitanja koje se uvek nametnu u ovoj emisiji. Šta je to ljubav? Meni pada na pamet jedan akronim koji mi je baš pao na pamet i on glasi povod. Šta to znači? To je P-O-V-O-D, 5 slova koje mogu da nam pomognu da odgonetnemo šta je to ljubav. Šta je to P? Poštovanje. Nema ljubavi bez poštovanja. Poštovanje može da postoji bez ljubavi. Ja mogu da poštujem nekog tenisera ili futbalera, a da ga ne volim. Ali ako ja nekoga volim, automatski treba da ga poštujem. O,
odgovornost, odnosno obaveza. Nema ljubavi bez odgovornosti. Zašto sam ja odgovoran? Pa pre svega za to da ću da dam na kraju života odgovor Gospodu za moj život i za spasenje duše moga partnera, odnosno mog bračnog druga, ako pričamo o braku. Mm-hmm. Znači, to je to drugo, to prvo. On ima V, vera. Mm-hmm. Nema ljubavi bez vere. Erich Fromm je lepo pričao da je vera jedan od osnovnih sastojaka ljubavi, jer ja treba da se prepustim nečemu što je neizvesno. Ja treba da volim bez garancije da će taj neko da zavoli mene nazad. Znači, treba i da mu verujem. I da verujem, ali tako? Jer nema vere bez ljubavi, odnosno ljubavi bez vere. Uh-huh. O, drugo O, opraštanje. Nema odnosa na ovom svijetu, da li pričamo o porodičnim odnosima, partnerskim, pa i kolegijalnim ili prijateljskim, gdje nije bilo povređivanja, gdje nije bilo grešaka. Uh-huh. Ako nema opraštanja, nema ni ljubavi. E sad možemo da pričamo o tome šta je opraštanje, koliko mi znamo da praštamo i koliko hoćemo da praštamo. I da pređemo na D. I D, disciplina davanja. Mm-hmm. Znači, u odnosu moramo da dajemo. Ne da budemo tu da bi nešto uzeli, nego upravo da dajemo. Eto, da. To je taj neki povod za ljubav. Divno. E, šta kažete vas dve devojke o svemu ovome? Pa ja kažem da ljubav leči sve. U odnosu na životne situacije, bez ljubavi mi smo stvarno jako siromašni i bespomoćni. Da. Dobro, a kaži mi, kao neko ko se bavi naturopatijom, sigurno se susrećeš sa ljudima koji su u nekom ozbiljnom zdravstvenom, kako se popularno kaže, bagu, odnosno nekom začepljenju, a koji ima emocionalnu, takozvani psihosomatski osnov. Da, psihosomatika je deo holističke medicine, znači sveobuhvatni pristup klijentu, to jest pacijentu. I psihosomatika nam objašnjava da sve ono što ne možemo da elaboriramo na psihološkom nivou ili da ga verbalizujemo, u suštini imamo, vidi se kroz govor tela, mm-hmm. koji nam pokazuje simptome različite i različite blokade koje ne mogu da se leče baš tako lako. Da. E sad, da li su to postoji čak i, kako da kažem, psihosomatika genitalno-uretarnog trakta, mm-hmm. koja pokazuje da neki statusi mogu da budu hronični, neki akutni, ali bez daljega sve to što nas zablokira i u suštini vodi nas k jednom lošem življenju. Aha. Vesna, Ja mislim da mi živimo u vremenu histerične potrebe za ljubavlju. To je prosto jedan vrisak skoro. I kod mladih generacija i kod starih. Mislim da bi mogli da doživemo ljubav tek ako se smirimo. Uh-huh. A ja bih onda, da bi se smirili, predložila da kažem dve definicije Nikolaja Velimirovića, Sveca, koji govori o dve vrste ljubavi. Govori uh-huh. o maloj ljubavi i velikoj ljubavi. Šta je mala ljubav? Mala ljubav je ljubav među dve jedinke. Uh-huh. Majke prema deci, muže i žene, devojke i momka, među prijateljima. To je po Nikolaju mala ljubav. Uh-huh. Šta je velika ljubav? Velika ljubav je ljubav preko njega, sa velikim nj, na sve što nas okružuje. Znači, i životinje, i biljke, i ljude, mm-hmm. i tako dalje. To mislim da treba nas rasteretiti. Te dve definicije, odnosno definicija ljubavi, za mene je bila krucijalno važna kad sam shvatila da ljubav nije samo među muškarca i ženi. Mi stalno ono... A kad si to shvatila? To sam shvatila kada sam izgubila supruga, kada je moj mm-hmm. suprug otišao na nebo. I onda sam shvatila da... Prvo sam bila zahvalna što sam imala puno muškaraca koji su me voleli i pre svega ljudi koje sam ja volela. Mm-hmm. Znači, ja sam volela. Mislim da je najvažnije da li ti voliš i koliko ti voliš. Da. A pod B je ono da li si doživeo to. I onda sam shvatila da nema potrebe više da tragam za nekim muškarcem. Ako se desi, desi, otvoreno uvek za ljubav. Ali ja imam koga da volim, koga da podržavam, koga da poštujem, kome da praštam. Sve ovo što ste rekli, divno. Znači, i uspjela sam u tome da se rasteretim i onda su se usput desili te male ljubavi između muškarca i žene. Mm-hmm. Ali mislim da taj put preko njega, na sve što nas okružuje, to je jedan svetački put koji mogu proći sveci do kraja, ali mi svi obični ljudi treba da se trudimo u tom pravcu. Da, da. I ako se trudimo, onda možemo da se smirimo. Mm-hmm. Mislim da je to mnogo važno. Znači, da shvatimo da ja imam čak i, da nije ta prva ljubav to najvažnije, nego da je to ljubav prema svemu i svakome i mm-hmm. svačemu. Da. I čak i izvan materijalnog, ljubav prema duhovnom životu. Mm-hmm. Znači, toliko je tu. Jer mi ako emaniramo ljubav, ako mi postanemo sami ljubav, biti ljubav sam, što bi rekao Deepak Chopra, jedan od mojih uzora u životu, koga nedavno čitam, znači biti ljubav, postati ljubav sam, postati, ne činiti, nego postati. To je možda
najvrednija stvar, naravno treba i činiti, ali postati ljubav sam, to je neki put koji treba svi da krećemo, pa dokle ko stigne. Dušane, kako ovaj... Koliko treba čovek da ima životnog iskustva da može da dođe dotle? Mislim, kako stići tim stepenicama po tvojom mišljenju i svog znanja i iskustva? Ovo što je rekla Vesna je sjajno i apsolutno se slažem. Mislim da je prvi korak ono što je stajalo zapravo na antičkom proročištu u Delfima još 2000 i kusur godina, uklesano u steni, gnoti se u ton, upoznaj sebe. Aha. Danas ne poznajemo sebe, a ako ne poznamo sebe, ja kako ću da znam ko je za mene? Da, da, kako ću znati da prepoznam tu ljubav? Da. Kako ću znati ako me niko nikada nije naučio šta je to ljubav? Znamo da starogrčki jezik ima 7-8 termina za ljubav. Eros, da. Agapi, filija i tako dalje. A mi imamo taj jedan izraz. Čak i engleski ima like i love. Aha. Je li tako? Like, sviđati se. Da, sviđati se, a love kao voleti. Kod nas u srpskom jeziku, jako je prelep jezik, nemamo razlikovanja te ljubavi, je li tako? Da, da. I to nam fali danas jer ne znamo šta je ljubav. I tu se opet, slažem se sa ovaj Vesnom, zaboravljamo da ljubav nije samo osjećanje. Aha, a kad smo mladi, mislimo da je osjećanje. Ako postoji 5 stvari koje su ljubav, osjećanje možda na 4. ili 5. mestu, a negde u vrhu je žrtva. Mm-hmm. Ja treba da se žrtvujem svoje egoistične potrebe, da žrtvujem to što ja hoću i ono što meni treba zarad možda potreba mog bližnji. I tu mi pada na pamet jedna fenomenalna definicija slobode od Aleksandra Solženjicina koji je rekao šta je sloboda? Sloboda nije neka razularenost. Sloboda je sposobnost samoograničenja zarad dobra ovog drugoga. Aha. E koliko su mi zapravo danas slobodni, to je jedno pitanje na koje možda možemo govoriti. A koliko smo egocentrični, baš i Vesna malo pre pokrenula pitanje slobode, pričat ćemo o tome. Dragana, kao naturopata, kao žena koja se baviš ljudima i susrećeš se stalno sa njima i rešavaš neke razne njihove zdravstvene blokade, kako ti se ovo komentarišeš? Jesu li ljudi spremni prvo na žrtvu, shvataju li oni šta je to? Jesu li spremni da se prepuste nekome ili su više skloni da beže? Da. Pa ja mislim da mi živimo u vremenu ega i apsolutno nismo zahvalni. I ako nismo zahvalni, nismo ni prisutni. I taj ego nas uči da mi možemo sve sami. Doslovce, ja ne kažem da se mi okrećemo autoseksualnosti, ali taj partner je jedan deo samo našeg, neko kako da kažem, primarne potrebe, neke da zadovoljimo svoje potrebe. Ali ovo što Dušan govori o žrtvi, ja mislim da bukvalno ljubav, ako je sublimalna, transformiše na bolje. Mi treba da budemo edukovani na ljubav. Znači, pravi partner za nas je onaj ko nas čini boljim. Tako je, onaj ko nas čini boljim, koga mi činimo boljim. Pa čak i u nedostatku tog partnera mi možemo da živimo od tog osjećanja i te predivne sublimarne ljubavi koja ostaje uvek. Ljubav ne može da umre. Ja mislim da je i Bog sam ljubav. Da. I da jednostavno taj osjećaj ljubavi koji mi imamo, čak i kao u slučaju nas koji smo izgubili partnere, jeste nešto što ti nikada, koje ti daje radost, iako ta osoba fizički nije prisutna pored da, tebe. Da. I ti si kao i Vesna Da Vinča imala nažalost, tu tragediju. Imala sam divnu ljubav, ali nažalost moj suprug je pre 9 godina preminuo jako mlad. Evo, primimo saučešće. Dobro, u svakom slučaju imaš utisak da imaš dva sina, oni su bojica mladi momci, jedan ima 30, drugi ima možda 28. Znači, kako procenjuješ njihove vršnjake, njihovu generaciju, imaju li oni svest o ovome o čemu mi razgovaramo ovdje? Pa mislim generalno da ljubav plaši mlade ljude i da ne žele da se vezuju. Upravo to sve proizilazi iz tog egocentrizma. Mi smo sebi primarni i sve drugo može da bude jedna strepnja, jedna pretnja ka nama. Nije ljubav neko ko nas oslobodi, nego nas ljubav vezuje. I onda ti mladi ljudi eksperimentišu i ono što sam juče ja rekla tebi kad smo pričali, bahate se u tom smislu i povređuju. A to nije prava ljubav. To su samo potrebe i to su neke, kako da kažem, vezanosti za seksualni čin. Za tu neku potrebu da se ti pojaviš, da nisi sam. A može vrlo lepo da se bude u kvalitetnoj samoći i da se osjeća potpuno slobodnim. Vesna, šta ti misliš o tom egocentrizmu i uopšte? Jer ti dosta istražuješ taj planetarni fenomen. Ti si znači jedno od onih koji smatraju da se ide ka uništenju porodice i da to zapravo osmišljeno da se forsira taj sam sebi dovoljan koncept. Mislim da to nije sumnje, tu sumnje nema. Dakle, apsolutno nema nikakve sumnje da je cilj naokvarskog poretka uništiti porodicu i to se dešava kroz dakle, sisteme, sistem obrazovanja koje je kod nas isto zakazao i tako dalje. Ali hoću da kažem da kad smo već kod, da budu malo konkretni, da budemo, da kažemo, dajmo neke sugestije gledalcima. Kad je reč o muško-ženskoj ljubavi, mislim da je jako važno
razlikovati dve vrste ljubavi. Tu sam ja sad u pitanju, a ne Nikolaj. Ali to je i doživljenje nekog mog života i saznanje i iskustvo. Postoji dobra i loša ljubav. Mislim da našoj deci, sinovima i ćerima, ne govorimo o tome. Znači, postoji dobra i loša ljubav. Šta je to? Koja je to loša ljubav? Ajde krenemo od toga. To je ljubav koja ti uzima energiju. Uzima energiju. Uzima energiju. Koja te tera na neki plač, neku tugu. Koja te ograničava u razvoju. Koja te čini nesrećnom. Vidiš posle nekoliko meseci da se menjaš na loše. Tera te u osjećaj da si neadekvatan. Da si neadekvatan, vidiš, a i dalje voliš tu osobu. Pa do kraja, na kraju i patološki. Da. Jer ta osoba gubi smisao te ljubavi. Da. Znači, ako ti ta ljubav oduzima energiju, oduzima osmeh, oduzima kreativnost, da. Tera te u obrnuto, u debljanje, u loš izgled, loše stanje duha i tako dalje, to je loša ljubav i nikakav seks ne bi trebao da te spreči, da. Ta hemijska privlačnost, da te spreči u odlasku od te ličnosti. Odlično si to definisala. Znači, duša ne zapamti da posle molim te prokomentariš. Tu treba biti surov prema sebi i znači okončati što pre tu takozvanu ljubav. Druga vrsta ljubavi je takozvana dobra ljubav. To je ona ljubav koja ti daje vetar u leđa, anđelska krila koja ti daje smisao, otkrivati nove svetove, stimulišete na kreaciju, stimulišete na divan izgled, na pronalaženje novih divnih stvari. Znači, ta dobra ljubav, to je, na žalost, najteži i najređi oblik ljubavi, ali je moguć. Da. Moguć je. I, naravno, onda, ako nastavimo onim putem koji je gospodin rekao, gospodin urbani monah, ja bih rekla. Znači, nastavimo tim putem praštanja, odgovornosti, poštovanja i tako dalje. Onda se ta ljubav zaista može pretvoriti u jedno blaženstvo, jedan dugotrajni let. Ja bih rekla da se najbolje definiše idealna ljubav tako da je to letenje, zajedničko letenje na istoj visini i u istom pravcu i stalno novo letenje, što će reći stalni, međusobni i individualni razvoj. Vesna, da te nema, trebalo bi te izmisliti. Morala sam ovo da primetim. Hvala. A urbanog monaha sada da pitamo, da prokomentariše. Dobro, ti si već i dosta zanimljivog rekao, ali ljudi se često vode kao, jao, ali jaka nam je hemija. I onda, ono što Vesna rekla, uništavaju jedan drugog, ali kao dobro im je kao privočnost. Ono što mene boli u današnjem svetu jeste to što se taj potrošački mentalitet uvuka u međuljudske odnose. Zadovoljenje naših sebičnih potreba se stavlja na prvo mesto. I ja sam to nekako zamislio slikovito. Ako bi po prirodi stvari ovo bio muškarac, ovo žena, oni bi trebalo da se spajaju i upoznaju od glave, tako da prvo pričaju. Pa čak i ako gledamo biološki je tako, ili seksualno, ide usne na usne, grudi na grudi, stomak na stomak, pa tek na kraju dolazi do potpunog spajanja. Da. Problem u današnjim generacijama jeste što oni rade ovo. Nema upoznavanja. Prvo spavaju pa se onda upoznaju i kažu ja se zovem tako i tako. I tu bih rekao da je glavni problem što u današnjoj ljubavi postoji previše i fizike i hemije, biologije, a malo duhovnosti. I zaboravljamo to. Zaboravljamo zapravo da bi ljubav trebala da bude susret dvaju duša. I taj sam seksualni odnos bi trebalo da bude čin finalizacije nečega već odavno započetog u smislu upoznavanja, a ne nešto što postoji samo zbog sebe i samo radi sebe. Jer šta se onda dešava? Baš taj potrošački mentalitet se uvlači u nas i mi tretiramo jedne druge kao flaše soka koje ću da kupim na svakoj trafici, popijem i bacim kad zadovoljim svoje potrebe. Ali nema što da brinem jer na sledećoj trafici mogu pronaći još nekoga. A zaboravljamo zapravo da cancelujemo i jedne druge, odnosno da svajpujemo i jedne druge, a tu je greh. U tome je greh. Evo, Dragana, ti imaš upravo tu teoriju o, kako to zoveš, seksualnoj bahatosti. Bahaćenje seksualno, da. Taj potrošački mentalitet uvuka u međuljudske odnose. Samom sebi. Ti ne poštuješ i ne voliš samog sebe. I samim tim ne možeš da voliš nikoga drugog pored sebe. Ljubav treba da bude jedan tandem, kao onaj bicikl tandem koji se pedalira zajedno. Ne može da bude simbioza i ne treba. To je partnerski odnos. Mi treba da koračamo paralelno jedno sa drugim. I to što je Vesna rekla, ili rastemo ili se gubimo. Ali ne da forsiramo odnose na silu ili da se vezujemo požuda, kaže to je strastven odnos, pa to uopšte nije
pametno, niti je to preporučljivo, što uvek nešto trebam da uzmem od tebe. A ljubav je lepa i kad ja mislim na tebe. Znači, već kad mi neko izazove radoznalost, pa mi inspiriše, pa ja mislim na njega, već je za mene to jedan ogroman potencijal ljubavi. Ali šta je sa tim, da kažem, pretrnim promiskuitetom koji je danas na sceni? To je toliko pogrešno i to je toliko opasno. Zbog čega? Pa zato što se razboljevamo, na takav način se razboljevamo. Psihosomatika to fantastično objašnjava. Misliš, ne samo u smislu poloprenosivih bolesti? Ne, apsolutno. Prenosive bolesti se još i lako rešavaju. Najveći su ti problemi to zabagovavanje, što si ti rekla, kad jednostavno osoba ne može da se odblokira ni emocionalno, ni kao identitet same ličnosti i onda se jedna samo i sebi naškodi zato što ulazi u odnose koji joj ne pripadaju. Ovo što je Dušan rekao, mi moramo da se poznajemo. Mi moramo da imamo jedan odnos gde nam se duše prepoznaju, gde se izabiramo, a ne da dozvolimo samo da nas izaberu ili da eventualno mi tako reda radi istupimo u neke odnose koji, eto, to tako treba i bolje da imaš taj seks nego da ga apsolutno nemaš i da se, recimo, žene ponašaju po muškom principu. Žena i hormonalno se vezuje svaki put kada opšti sa partnerom, kada ima seksualni odnos. Oksitocin se leči i to je hormon koji u suštini vezuje tu osobu za osobu sa kojom je bila u krevetu ili s kojom je imala intimni odnos. Ali šta ako je taj intimni odnos bio loš i nezadovoljavajući? A to je tek onda tragedija, tek onda ostaju traume i onda ta psihosomatika se ukoreni u tebi, to je taj loš osjećaj da tebi nije dobro, putem psihosomatike mi vidimo različite simptome. Da, ili recimo ono pretpostavka muškarci stalno hoće samo jednu stvar i stalno hoće nešto da uzmu od žene. I to je apsurdno. Ali mnogi muškarci stvarno hoće. Ovo što je Dušan rekao. Flašica soka, zadovoljim se. Ali nisu samo muškarci takvi, verujte mi. U mojoj praksi ja sam videla da se to jednostavno dešava u oba pola. Ljudi su postali nekako mehanički instant. Apsolutno ne negujte odnose. Nemaju vremena za odnos. To su samo neke šeme. Šeme. Ali da li to ženama odgovara? I muškarci isto žele da budu voljeni. Znači, apsolutno nije tačno da su i oni... I oni su ljudska bića. Pa tako. Evo, Vesna uvijek brani muškarce. Prema tome, oni žele nežnost i senzibilitet i neku vrstu pažnje u ženske strane, pouzdanje. A to što mi jedni druge intrigiramo, to je neka vrsta prevlasti. To nije ljubav. Da. To nije ljubav, apsolutno. Da. Vesna, šta ti o svemu ovome kažeš? Dakle, i taj... To tretiranje jednih drugih kao potrošne robe i sav taj promiskuitet. Lako zamenljivi smo. To je duh konzumerizma. Konzumerizam je kao pravac u globalizmu jasan, počinje od proizvoda, završava se na tome. Završava se na ljudima. Uzmi i baci, odbaci to. Ali kako to deluje na ljudsku dušu? I na žensku dušu, pre svega... Došli smo do toga da se teško zaljubiti. Evo, dala bih jednu novu definiciju ljubavi i zaljubljenosti. Da svako onaj koji može da se zaljubi je u stvari mlad čovek. Nebitno koliko ima godina. Ja sam ostarila. Iako još nisam ušla u srednje godine koje počinju tek sa 65. Dobro. Dobro, tako da želim da se podmladim, idem odmah na odmor, ne bih li se što više. Ja mislim da je uvod u zaljubljivanje, svako zaljubljivanje mora biti askeza. Znači, odricanje... Odricanje od mnogo čega. Znači, čak ima i tih tantričkih priča, na primjer, kada se dvoje zaljube, onda, recimo, 7 dana leže jednom pored drugog i nema diranja. Noć i dan, nema diranja. I onda 7. dana počne ljubav. Divno. Kako divno uputstvo. Prava ljubav. Rekla bih da se razvija želja. Ljudi više ništa ne žele. I ničemu se ne raduju. I to je problematika. Da, Dušane, kako vaše preosveštenstvo. Šalim se, Dušan nije sveštenik, ko se dosta često poziva na Bibliju, mada si do sada uglavnom antičke citate koristio. Kako ti ovo komentarišeš? Pa kako komentarišem? Jedan video koji sam snimio baš postao, što se kažu, gledam, da ne kažem onu englesku reč, a u njemu sam pokušao mladim damama da priđem na neki malo ovako simpatičan način da kažem, da li bi dala novčanicu od 500 evra svako? Kaže ona, pa ne bi. A kako svoje telo daješ svakome, svoju dušu, koja je mnogo vrednija od te novčanice u kojoj možeš da baciš, da zgužuješ da baciš. To je, mislim, glavni problem danas što smo zaboravili, to da smo duše žive, jel tako? Gledamo se samo kao ta tela. Erik Fromm, mislim da je rekao imati ili biti, a možemo da dodamo izgledati. Danas je to izgledati, taj vizualni element, ja mislim, u prvom planu. Ja samo je da izgledam tako, da bude na Instagramu dobro. A šta je u radnji, nije važno. Važno je da je izlog lepo sređen. I možda je to poziv, kao što je Vesna rekla, da budemo konkretniji malo, da svako od nas zaviri malo u sebe, kao što je Balašević rekao, kad potražim put u središte sebe, staze bivaju tešnije i tešnije.
Jeste teško, jeste strašno, ali tu te čeka blago tvog života. A kako da sad pomognemo mladim ljudima koji tek, recimo, otpočinju svoje ljubavne živote? Ja mislim da to trgovina telom, odnosno razmena tim telima, ja mislim da oni nisu ni svesni, oni prosto žele da budu voljeni. Ja mislim da je to sve jedna potreba, voli me, prihvati me. Tako je, da budu prihvaćeni, da ne budu odbačeni, to je problem. Da. Ne smije da budu odbačeni, to je deo kolektivnosti, deo tog društva koje je u suštini ili te prihvata ili ne. Ako si ti neko ko ima mnogo misli u sebi, ti si komplikovan za današnje vremena. Da, Vesna, kako ti to tumačiš? Kažeš, mladi nemaju pojma. Mislim, možda i normalno da nemaju pojma, a okruženi su izvorima koji su pogrešni. Postoji knjiga, ova čuvena knjiga Umeće ljubavi, kineska knjiga, gde imaš priču o pozama seksualnim i pustva raznorazna, gde vidiš da postoji nauka o tim stvarima. Ali mislim da to nisu iste poze koje mladi gledaju u pornografiji. Ne, hoću da kažem da na istoku postoji jedna vrsta filozofije uvođenja u taj seksualni život. Što nema ovde. I možda jedan deo, zapadna priča, ima čak istraživanja, ne znam ko je to sad radio, ne li sam i čitala, da pitanje orgazma, na primjer, da se na zapadu, ne znam, mali broj žena doživa orgazam, iako je imala odnose, iako se udala, ima decu i dalje ne zna šta je orgazam. Tako je. I to je, sad to nema veze sad sa profitnim sistemom, jer to je nešto što je iz srednjeg veka, možda čak i konzervativizma i tradicionalizma koji je uslovljena religijom i tako dalje. Potiskivanja i optuživanja da je to greh. U suštini, negde, sad to je sad smešno reći i sad se to negde sklapa sa nečim što ne želim da se sklapa, jer trenutno se dešava u svetu. Mislim da ne treba gledamo samo što se dešava ovde, moramo gledamo što se dešava u svetu. U svetu su u školama, u vrtićima od, ne znam, treće godine već deca uče seksualnim činovima raznoraznih, od onanije do ostalog. A sad je to aktuelno, najaktuelnije. Znači, razvija se seksualnost i autoseksualnost i svašta ono što mi nikada nismo imali, niti se neko podučavao. E sad, to je bolesna varijanta ovog o čemu govorim. Da. Znači, ne smemo pasti u tu vrstu. Ali isto tako i, mislim, pornografija... Zato žene vole starijeg muškarca da dožive, jer stariji muškarci znaju priču o seksu. Da, da, da. Znači, on nešto i uče od njih i tako dalje. Kako ti komentarišeš ovu, da tako kažem, kako se stručno zove anorgazmiju? Anorgazmija je jedna blokada, emotivna blokada koja ne može drugačije da se eksprimira nego tako putem tog simptoma. Puno je žena koje su anorgazmične i upravo to je jedan... Pa jednostavno ne poznaju sebe ili su možda imale neku ružnu traumu pa su se zablokirale ili nemaju partnera koji je dovoljno pažljiv pa da pobudi u njima tu želju i taj osjećaj. Ali kažem, obično se to dešava kad su traume u pitanju ili kad recimo se taj seks konzumira bez duše, to što insistiramo na tome. Ja mnogo držim do tog faktora duše i ovo su sve duševni problemi. Ovo nisu problemi seksualne vrste ili fizičkog tela. Psihosomatika to objašnjava. Prvi simptom je manjak želje za seksom. Znači već tu smo u kontrastu. Posle toga anorgazmija. Kažu stručnici da je sada 30% pala ta seksualna želja. Jeste, pala je ta seksualna želja, što nema nikakve veze sa hormonima. To ima veze sa našim sentimentom, jer sentimenti se, to jest osjećanja, sva se registruje u hipotalamusu. Hipotalamus obradi tu vrstu sentimenta, znači to je naš nukleus mozga, to je centar mozga. I onda te sentimente prebacuju na hipofizu. Hipofiza luči hormone i ona je deo endokrinog sistema. To je sve povezano. Ne možemo mi da gledamo samo... A tolika erotizacija svega, vulgarizacija. Mi onda gubimo, kao recimo i sa ružnim stvarima koje se dese, crna hronika. Ona nas u suštini izlaže non stop nečemu na što mi postajemo imuni. Je tako isto i seksualnost. Ti što više puta vidiš takav neki seksualni čin, ti onda postaješ bukvalno imun. Na to ništa ti ne znači. Znači, nekad je bilo dovoljno, ja znam kad su naše bake pričale, da vidi gležanj noge, pa da neko od njenih, što bi se reklo, đuvege ili ne znam kako se to već nekada zvalo, pa da već ima misao o ljubavi i da se u nju zaljubljuje. A sad mi otkrijemo kompletna tela, čak ih modifikujemo na sve moguće načine i više ne ličimo na same sebe. A da ne kažem, to što samo izgledamo nismo, nego izgledamo i jednostavno gubimo kontakt sa samima sobom. I onda se javljaju različite bolesti. Da li će biti hronične, će biti akutne ili će to biti... Na primjer, koje bolesti se javljaju? Evo recimo, taj osjećaj da nema želju za seksom, onda osjećaj da si anorgazmična, onda osjećaj da imaš bolne seksualne odnose kod žena, onda prevremenu ejakulaciju, onda to su sve problemi koji ne, recimo, erektivni problemi koji se dešavaju kod ljudi. Cistitisi, kandida koja se javljaju.
javlja kod žena ukoliko ne žele da opšte sa svojim suprugom. Isto tako i cistitis. To može da bude jedan odbrambeni mehanizam da ja ne želim da imam odnose sa sobstvenim suprugom. Da. A zašto, Dušane, se sve ovo javlja? Odnosno, taj intimni odnos je vrlo jedna suptilna stvar. I vi ako imate toksičan odnos sa svojim partnerom, ne verujete mu, svađate se ili vas on stalno okrivljuje za nešto. Naravno da vi ne možete da imate dobar kontakt. Mislim, ono, to bi trebalo da znaju i deca, a ne... Sad, prokomentariš mi, molim te, i ovo što sam rekla i ovo o čemu Dragana pričala. Pa, došli smo do te objektivizacije jedni drugih. I ja ako nekoga posmatram kao da je objekt, još malo mi fali da od tog objekta ta osoba postane žrtva. I to je nešto što se danas masovno dešava. I skoro sam čitao jedno zanimljivo istraživanje. Neki seks sajt u pitanju bio i istraživači su se zabezeknuli kada su vidjeli da su najpopularnije fotografije bile ne fotografije, da su žene bile obnažene, nego gde je bilo neki komad odeće pa su morali da zamišljaju. Da dodaju. Da. I mislim da se to izgubilo danas nekada, kada nije bilo mobilnih telefona, kada ti si morao da priđeš devojci, da uzmeš fiksni telefon, pa onda da odeš kući, pa da razmišljaš da pobeđuješ samog sebe, da je pozoveš, pa onda da se dogovoriš s njom. Pa kad se tata javi još gore, je li tako? Ali to čekanje, to ugovaranje sastanaka, to je budilo tu čežnju i želju koja je danas ne postojeći jer je sve klik. Znači treba odlagati. Drugim rečima treba odlagati. Odlagati. A da, askezis. U postu smo sada, mislim. To je to uzdržavanje. Tako je. Uzdržavanje je ne samo... Ali ja mislim, izvini što sam upala u reč. Nisam sigurna da ljudima jasno da kad su u postu treba da se uzdržavaju i od seksa. Pa trebamo da se... Oni mršave, oni su uzeli post. A post je najmanje dijeta. Imamo taj telesni post koji se svodi na hranu, ali postoji i duhovni i mentalni post. Postoji post da se uzdržavamo i od seksa, da se uzdržavamo od nekih misli koje inače imamo. Da se uzdržavamo od cigareta. Od besa, bravo. Besna to dobro zna. Ona je gladovala. Izvini, krenula si da pričaš o askeziji. Sad mi je pobegla misla prosto. Izvini, kad se budeš setila. Ne, ali sve u svemu to uzdržavanje. I odlaganje. To nam je bilo tema. Hoću da kažem da tu je bilo čak i u tradicionalnim sistemima bilo je baš proces uzdržavanja, ono priprema za prvu bračnu noć. Znači, to je bilo na određen način. Uzdržavanje u smislu ne, u smislu, pošto su žene uglavnom tada uglavnom bile nevine, nego su uzdržavanje od hrane. Znači, su uzdržavanje od hrane, dovođenje sistema u neki maksimalni, efikasni sklad. I budnosti. Tako je, i budnosti, tako je. Tako je, ti kad, i to je sigurno dokazano, mislim, ja sam čitala tu literaturu, a i praktikujem gladovanje 40 dana. I nemojte, molim vas, mnogo mi je važno da svi znaju i mnogo me sekiraju neki lekari. Da. Znači, gladovanje je dokazano. Znači, ono je i kroz praksu i od svetaca i od Hrista i Bude i tako dalje. Dokazano je u studijama u 21. veku, koliko god hoćete, ima studija koje dokazuju benefite gladovanja. Znači, gladovanje kao takvo je izuzetno vredno. Lekovito gladovanje. Pa dobro, na kraju krajeva i ovaj zvano intermitentni post, koga mi popularno zovemo autofagija, to je također neka vrsta preporučenog gladovanja koje može, dakle, da bude od 14 do 16 sati razlika između poslednjeg obroka i prvog sledećeg. Ali dobro, da li su... Ali hoću da kažem da to, kada ti svoj organizam dovodiš u fit formu, ti si spremniji i za ljubav, i za seks, i za sve. Znači, debljina sama po sebi znači jedna lenjost duha. Da. A pored toga ljudi onda imaju i stid da se pred nekim obnaže. To ponovo, Dragana, je li tako, pravi razne blokade gdje ti imaš, kad imaš lošu sliku o sebi i stid, ti ne možeš da se prepustiš onom drugom. Je li tako? Tako je, tako je. I to su sve blokade. Nije samo blokada ona je anorgazmična. Ima tu mnogo faktora koji dovode do toga da je žena anorgazmična. Ali, kažem, kad je u sentimentu, obično čak i ako ima partnera koji je strpljiv, i to se može lečiti. A zapravo toga, citirala bih mog gurua Radu Đuričin, proslavljenu glumicu, koja kaže šta je ovim mladim ljudima, svi nešto jure za ljubavlju, idu po klubovima, izmišljaju razne događaje da bi sreli pravu osobu, pa oni ne shvataju da se ljubav ne juri, nego se ljubav čeka.
ali znaš, kaže Vesta, kako se čeka? I kažem, kako se čeka? Kažem, da ti ne bude dosadno. Da, da. Čekanja. Ali to je dosta vredna tvrdnja. Jeste, jeste. Drugim rečima, da imaš jedan smislen život. Znači, nema histeričnog jurnjava za tim. Ti imaš jedan lep, smislen život kojim si zadovoljan, a ako se partner pojavi, pa divno. Jer jedino iz takvog... A zato jeste partner zajedno sa tobom. Od toga ja sam, na primjer, kad sam razmišljao baš o ome čemu ste pričali, partner ne sme da bude zamena za život. On je suplement. I kao što je suplement nije zamena za obrok, nego dodatak za obrok. I onda bi trebalo mi da imamo te neke ispunjene živote da će partner kad nas pogleda sa strane i kaže, ej, super, ja bih volio da učestvujem u ovom životu. Ali što je s partnerima koje to zastrašuje? Ja imam niz ljudi, muškaraca i žena, koji imaju predivne živote, ali se ljudi plaše, oni beže od toga jer misle, vidi, ovaj je kompletan, šta ću mu ja? Gde je onda tu bug? To je poziv na sebi. Ako mene plaši vaš ili tvoj kompletan život, onda ja moram da vidim šta meni fali. Ali to opet nije ljubav. To je opet neka vrsta takmičenja, preticanja, nečega da se mi izdominiramo međusobno. Ali mnoge kvalitetne osobe, mnoge kvalitetne žene, ja ovo moram stvarno da podvučem, ne mogu da nađu partnera baš zato što su ostvarene, ne treba im dopuna. One ne traže partnera da on nju potpuni. A valjda imam utisak da u našem ovom patrijarhalnom modelu balkanskog razmišljanja je da muškarac mora da tu nešto da omogućava, da dopunjava, da zabranjuje, da ograničava. Ispravite me ako grešim. Ali sve žene vole alfa mužjaka. Da. Pa kako god ti to tako zvala. Da, to jeste tačno. Ali alfa mužek se plaši alfa. I počinjavaju se i kada u stvari nađu pravog muškarca, pravog, uslovno rečeno, jer onda posle utvrdimo da li je dobra ili loša ljubav. Ali kada im se učine da je prava ljubav, žene se počinjava po definiciji. To je kao neki iskusni princip. Da, i to je okej. Ona stavlja sebu funkciju njegovog uspeha, njega samoga i stavlja se kao osoba iza scene. Znači, to je nevjerojatno. Ja sam to doživjela, ali gledam oko sebe. Pa i ja sam to doživjela. Znači, čim se najde tako jak neki muškarac koji odmah žena počinje da bude ona neka iskonska žena koja me nervira, mene lično nervira kao modernu ženu, ali pošto sam to doživjela, znam da je to genijalno. Da, da, jeste genijalno i zapravo bi bilo pametno alfa muškarcima da shvate da alfa ženka koja je sve ostvarila i odlično, dobro je sama sa sobom, ona će po prirodi stvari da mu da, da kažem, to njegovo muško mesto. Da, da, Snežo. Ne mora obavezno, ima ih koje... Ja bih dodala da po prirodi muškarac jeste jedan provider, neko ko treba da osvoji i zato u suštini on se zaljubljuje u onu akciju koju on vrši ka toj ženi. To je ono zašto je on njoj neophodan. Ako je ta žena, to je paradoks, ja znam, ali ako je ta žena isuviše jaka i sve odreje, ona odbija tog muškarca koji u suštini ima potrebu za ženom kojoj će on biti neophodan. Jeste, ali ja često vidim i također žene, ok, znači ti si sve ostvarila i to je nesporno, to je bolje, mislim, ali ima žena koja, evo, muškarac joj ponudi pomoć, ne, ona odbija. A pritom želi da osvoji tog muškarca. Ja sam imala više puta iskustvo, gledam devojke oko sebe. On ponudi nešto, ne, ona može sama. Ne, onda joj otvori vrata, ne, ona može sama. Onda je poveze, ne, uzet će ona taksi. I onda, mislim, to je isto tako greška. Mislim, morate da pustite muškarca. Da bude muškarac. Pa tako je. Ne da fejk nešto, nego samo da se vratiš u žensku energiju i stvarno da ga pustiš da bude muško. Pa to nam je došlo, došli smo do toga, odnosno, opet, ko čemu ja moram, da je to bila ideja globalista, da žene postanu muškarci, da preuzmu te uloge, da, u stvari, njihov cilj je da prekinu kontakt među muškarci i žene na sve mogući način. Da. Znači, žene postaju... Znači, ponašaju se kao... Mada je teško biti, na primjer, ja sam menadžer. Znači, žena menadžer, to je muka tantalova. Znači, ti mora da imaš deo svoje ženske strukture. Jer mi smo kao žene došle na ovu planetu da ljudima omogućimo nežnost, da naučimo druge nežnosti, da kroz nežnost vladamo svetom, a ne kroz čvrstu ruku, udaranje i tako dalje. Jasno. Da, ali ne može svaka žena ni da bude menadžer. To moraš imati određene kapacitete. Da ne zaboravimo o ženskoj energiji. Tako je. Molim vas, setite se Dragana. Samo da se nadovežem, mislim da su žene poverovale u laž da moraju da budu iste kao i muškarci. Tako je. Mi nismo isti, mi smo ravnopravni i imamo ista prava, ali ne možemo biti iste. Postoje biološke razlike koje se ne mogu premostiti. Ovo što kaže Vesna, mi muškarci imamo drugačiju energiju, vi žene imate drugačiju energiju. I upravo žena koja hoće muškarca treba da mu omogući to da je bude potreban. Majka neguje i hrani, muškarac brani.
Znači, ona mora da ga pusti da joj on bude potreban. Tako je. Čak i kad objektivno bi ona mogla sama. Može sama, ali ne pusti njemu, nek promeni gumu. Iako ona to može sama. Može sama da odvrne sjelicu, nije nesposobna. Hvala Bogu, ali dragi, jel možeš ti? Hoću, hvala. Da, muškarci vole kad su potrebni. Mi volimo da su potrebni. Ali muškarci vole da su potrebni, to se dobro istaka. Najveća snaga je u slabosti. Kad ste slabi, niko vam neće reći neću da ti pomognem. A kad se vi pravite važni i možete sve sami, onda kažu po dobro. Šta ću ti onda ja, u čemu pričam? Najveća snaga je u slabosti, to ja uvek insistiram. A neki put i žene kao kažu, eto vidiš, gleda me, ja se raspadam od posla. Neki put je potrebno da potražiš pomoć. A ne da očekuješ da će svi da vide kako ti satiraš od posla, neće, oni će nastaviti da sede da gledaju telefon ili u televiziju. To je taj ego s kojim smo počeli emisiju i to je taj ego koji nas opet povezuje. Ali Dragana, šta je to u stvari prava ženska energija? Rekla je i Vesna da žena je negujuća, žena treba da je privlačeća, da je nežna. Ali kako da se jedna žena koja je, na primjer, najveći broj jakih žena, nije ništa drugo preostalo. Morale su da se bore za svoj život. Nisu imala da im otac i majka nešto sredili. Nisu srele sa 22 godine nekog provajdera. Pa i da su ga srele, on bi je možda izmanipulisao. Privuko bi sve za sebe, onda bi je odbacio. Ona ne bi imala plan B. Mislim, normalno je da su savremene žene poželele samorealizaciju. To je sigurnost. Ali kako da sada jedna žena ipak zadrži svoju žensku energiju i da može da zadrži jedan zdrav partnerski odnos? Pa postoje tehnike, postoje i metode kojima se leči. Recimo, Bahove kapi su dragocene koje harmonizuju sva ta osjećanja koje su nama preakcentovane ili su možda poremećena. Tako isto žena treba da sebe zavoli, treba da bude negujuća, treba da zna da ima onaj moment kad ništa ne radi, ono što bi Italijani rekli dolce far niente, i da se tada prepusti, da jednostavno uživa u sebi. Ali kažem, ne treba nikada žena izgubi, niti žena, niti muškarac, radost u sebi, da bude inspirativna, da jednostavno ne ide u taj očaj, u tu ogorčenost, evo vidiš, ja nisam srećna ruke, ja ne mogu da nađem sebi partnera ili baš mi se ne da. Znači, ta vera sa kojom smo opet počeli i opet se njoj vraćamo je ono što je osnovno. Ako si ti u ljubavi, ali u onoj sublimalnoj, kako bi se to reklo, nekondicioniranoj, neuslovljenoj ljubavi, ka samoj sebi, vrate se ti hormoni. Postoje i Bahove kapi, postoje gemoterapija, to su matične ćelije bilja kako ima mi lečimo sve hormone. Ne mora to da bude ništa, nešto, ne znam ti koliko... Pritom mi ovde ne pričamo o menopauzi. Ne pričamo ni o kakvom hormonalnom disbalansu. Mi pričamo samo o emotivnom disbalansu, o nekoj blokadi koja žena, jer kao što sam prethodno objašnjavala, ako se zablokira sentiment, onda kreće i bolest. Sam Hipokrat je rekao... Sentiment, to je osjećaj. Osjećaj, tako je. Sam Hipokrat je rekao, ako si se razboleo, pokušaj da saznaš kako si do toga sebe doveo. Znači, mi sve kreiramo, ne dođe bolest izvana. Tako isto ne dođe ni energetska blokada. Ali tu dolazimo i na temu uverenja. Znači, da moramo ta uverenja odbaciti. Koliko god da smo imali negativnih iskustava, to ne znači da je za nas nemoguće da dođemo do dobrog izvana. I drugo, ima još jedno, ti si malo prepričala. Ima nešto što psihoterapeuti i psihijatri zovu trauma bonding, odnosno traumatsko vezivanje. I to su te loše ljubavi. Ti si se iz nekog razloga traumatski stalno vezivao za nekog ko te mučio, tlačio, podcenjivao, si ti njega tretirao loše, morao si da isceliš neke svoje nerazrešene traume iz detinjstva ili kako ko želi da, predačke, kako god ko to objašnjavao. Ali i dalje, znači, zašto je važan rad na sebi? Zato što mi treba to da prevaziđemo. Došlo je na red. I dok to ne prevaziđemo, nema sreće ni sa sobom, ni sa drugima. Tako je. Imaš ono što jesi. Znači, ti ne možeš, ako si neharmoničan, nalazit ćeš uvek ljude koji su neharmonični. Ako si emotivno nesrećan, nalazit ćeš uvek ljude manipulatore i ljude koji su emotivno nesređeni. I dolazimo do toga da zapravo kako da izaberemo onog pravog. Da, ja se slušam pažljivo. Izabrati pravog ili pravu, to je Bog. Ajde malo da se dovedemo. Znači, jeste i naša pamet, jeste i naše iskustvo, jeste i znanje, nauka i tako dalje, ali je na samom kraju Bog. Ili na početku. Znači, Bog se ne igra, ne kocka se, ali deli karte. Mi smo svi sa nekim određenim podeljenim kartama i sad nas on gleda. Mi imamo slobodnu volju, to je važno da kažemo ne onim razmišljanjima da je život sudbina. Da je život ono što nam je nametnuto, što će se desiti bez obzira kako reagujemo. Znači, mi treba da izađemo iz odnosa koji nisu dobri. Tako je, to nije hrišćanski termin, ali niti je, dakle, kao pojem. Ali je jako važno da mi, znači, imamo ogromnu moć delanja i savlađivanja tih problema u koraku. Znači, sada su slobodni odnosi i u komunikaciji seksualni i tako dalje. Prvi princip je, ako se neko budi ujutru pored tebe,
namrgođen. Treba vreme se probudi, daj mi cigaru, daj kafu, ovo ono, gleda, znači... Mrgud. Mrgud, znači mrguda poljubiti i daći na vrata i... Što kaže, poljubi i ostavi. Da li je muški ili ženski, nije bitno mrgud, mrgud će ti biti celog života, dok se da ove ovdje u reca. Ali mu isto tako ne zameriti, pustiti ga da bude mrgud. Neka bude mrgud, ali ne sa nama. Nama nije tako. Neka bude sa drugim mrgud, ali ne sa nama. Ili onaj koji ti stalno traži mane, molim vas. Ako vam neko traži mane, naroče tako odmah traži mane, mislim, taj nije pravi za vas, pa makar vam bio stoti, nije pravi za vas. Ako mogu da se nadovežem samo na ovo, davno sam čuo jednu priču o nekom Miletu iz Čikaga koji je tražio ženu i piše svom kumu na cetinji. Kaže, kuma, evo, kaže, napuni ja 50 godina, ne vreme mi je da se ženim, da djecu rađam. Kaže, ajde, molim te, pronađi mi, kaže, jednu djevojku. Ne zanima me ni kako je lepa, kako izgleda, iz koje kuće. Kaže, samo me ovo interesuje. Da ume da se raduje i da u Boga veruje. Radost i vera u Boga. Znači, to su, ne znam, kad sam čuo tu priču, ta dva kriterijuma su mi otišla na sam vrh. Upravo ovo o čemu ste pričali, da neko mrgu, da neko nezadovoljno. Zamislite da se vežete sa nekim za celog života. Celog života da ti mrgudi ujutru. Da, ali mnogo puta... A dan treba se napravi, da bude praznik. A mnogo puta ljudi iz raznih drugih kompromisa i kalkulacija se tako eto za nekog vežu, pa onda sebi upropaste život. Verovali ili ne, približili smo se kraju emisije, toliko ste sve fenomenalno rekli, da nemam što da dodam. Samo moram da pitam Dušana, možda je ovo važno za naše gledateljke i gledalce. Kako biraju partnere muškarci, a kako žene? Jovan Dučić je rekao davno, ja mislim, žena se zaljubila slušajući, a muškarac gledajući. Da, genijalno. A da li je to i danas tako? Pa da, danas smo malo, kao što smo pričali, danas malo više gledamo svi, ali generalno ja bih volio da poentiramo na kraju, da kažemo da ne biramo partnere time što nam je nametnuto zaljubljenošću ili seksualnom privlačnošću, nego da poznavajući sebe trudimo se da upoznamo drugu stranu i da vidimo dušu toj osobi. Ako gledamo po tom nekom binarnom sistemu jedinica i nula, ja hoću da biram ženu, odnosno žena hoće da bira muškarca, da bude pre svega dobar čovjek, to da bude ta jedinica. Ako je na to što je dobar i recimo bogat, to je nula, onda je on vredan, ima desetku kao vrednost, ali tako. Ako je na to što je dobar i bogat, recimo i sposoban, to je još jedna nula, to je stotka. Ako je na to što je dobar, sposoban i bogat i lep, to je hiljadu, ali tako? I sve to super, ali ako oduzmeš ovu jedinicu, šta ostaje? Da. Sve nule. Znači, ako nije dobar čovjek. Ako nije dobar čovjek. Da, da. Vesna, je li danas ovo realno da se žene zaljubljuju na uši, što kažu, a muškarci na oči? Mislim da je i dalje to tačno. Mislim, možemo to da zovemo na slušanje, a možemo reći i šarm. Na šarm. Muškarci umeju da budu šarmantni. I postupkom, ne samo rečima. Ali kako muškarci biraju partnere, a kako žene? Mislim, oni zbog tog silnog gledanja možda se vrlo često varaju ili ih možda opčini. Muškarci su laka roba, moram da kažem. Laka roba. To gledam, to je poput, to je nevjerojatno. Ovo vreme, to je totalno ludo. To je, ja mislim, stvarno, na primjer, imamo li smo u porodici, imali smo jedan slučaj i dolazimo, mi smo svi porodice, onako jedna građanska prosto porodica, dolazimo, donosimo tortu, rođendane tom našem rođaku. Znači, svi skockani, dotereni, namirisani, kako treba za rođenu, tako. Ulazimo u kuću, kući haos, oni u trenderkama, u nekim papučama. Da? Šta je to? Znači, to je buduća propast. Da. Znači, najvi. Ali on se zaljubio. On se zaljubio, vjerojatno seks je u biti. Da, da, da. Vjerojatno je to bilo to. On se fizički zaljubio. Dobro, na kraju to... Završilo se. Da, završilo se. Ali hoću da kažem da muškarci nekako... Pogotovo sada, sad volete neke atribute, naduvana usta i to je za mene, kod nas u kompaniji Miss Srbije je zabranjeno. Da, da. Nema uopšte nikakvih neprirodnih, da kažem, atributa da bi pobedio. Znači, bitno je negovati tu naturalnu lepotu, prirodnu lepotu i ta prirodnost, za mene prirodnost je u stvari najzaljubljivija stvar. Da, i sad možda... Prirodnost se treba najviše zaljubljivati. Tako je, tako je. Znači, kad se skine te alatke, kad se to sve skine, poskida, ostane ono što je suština. I u jedno prirodno ponašanje koje je u stvari autentičnost. I sad još isto je važno da u raznim fazama nam se razni partneri čine da su pravi za nas, ali posle prevaziđemo tu fazu pa shvatimo da nisu. Ali još jedno samo važnu stvar za kraj, kad kažeš prirodnost. Ja sam volala, da znaš, samo ja sam volala svog prvog supruga, pa sam se od njega razvela. Ja sam njega volala i dok sam se volala,
sam se rešila da se odmaknem od njega. Jer se smatrao da to nije dobra ljubav, jel? Ono po onoj definiciji. Dobra ljubav, to je uzimanje energije, to je patosiranje, to je limitiranje. I tada sam shvatila i ono je jako važno da znamo da u raznim fazama života se prepliče dominacija, primućstvo ljubavi i slobode. Mislim da na početku je ljubav to nešto nedoživljeno, pa najvažnije, najvažnije, najvažnije. A onda negdje kad pređemo 33 godine, one Hristove, počinjemo da slobodu, ona počinje da cveta i negdje procveta i ti kažem, čoveče, nemoj mi uzimati slobodu. To je iznad ljubavi i u stanju si da ostaviš ljubav zbog te slobode. Kad si stariji, to lakše ide. U slučaju da ta ljubav baš mora da ti ograniči slobodu. Ako je mora. Zašto su ljudi toliko nesigurni u sebe? U današnje vreme mnogo je anksioznosti i nesigurnosti i među mladima, kaže ti, ih napada panike za koje ja nisam znala šta je dok jednom nisam to doživjela da je neko ispred mene imao. Zašto se ljudi ne usuđuju da budu to što jesu i kako zapravo da, donekle možda i jasno zašto, ali kako da ljudi prihvate sebe takve kakve jesu? Znate, ja mislim da mlade devojke sada, ko što radi, one samo gledaju šta bi na sebi popravile, jer to može da se kupi, a mladi muškarci su također jako nesigurni i iz te nesigurnosti se i ne usuđuju da nekome priđu. I onda jednostavno, mislim, i taj početna komunikacija i zadržavanje komunikacije, imam utisak da se više svodi na neko bežanje i izbegavanje bliskosti. Upravo tako. Teško je uopšte upoznati nove partnere ili nove buduće partnere zato što se ljudi ne druže na kvalitetan način. Sve je tako nekako virtuelno i samim tim osoba kada ode u tu virtualnost, kada nije prisutna u samoj sebi, nije ni zahvalna, nije radosna, nije poletna i onda se ne osjeća dobro u sebi i onda kreće napad panike. Šta je napad panike? Naša vitalna energija koja ti govori ne želim da budem u ovoj situaciji. I postoji također prirodni lek za to? Naravno, postoje prirodni lekovi, postoje refleksologije, postoje tehnike kao što su recimo rekonekcija, kao što su sve moguće tehnike kojima se radi na telu. Ali i psihoterapija? I psihoterapija pre svega. Najvažnija je psihoterapija u svemu. Da mi uspemo da verbalizujemo našu vrstu problema koje osjećamo u sebi. Da mi shvatimo odakle dolazi ta naša nesigurnost. Tako, Dušane, kako ti ovo komentarišaš? Ovo je jako bitno pitanje i hvala ti što si ga pokrenula. Smatram da danas najviše fali hrabrosti da se bude ranjiv. Današnje generacije se plaše ranjivosti. Bez ranjivosti nema ljubavi. Ne mogu ja da zavolim tebe noseći pancir. Mi se plašimo, nosimo te pancire i nećemo da budemo povređeni, onda nema ni ljubavi. I onda ulazimo u te veze bez obaveza. Ne postoji veza bez obaveza. Kako ja mogu te volim ako se nisam veza? Tako, to vezuje. Pa ja to zovem sindrom zaključenog srca, recimo. To je nešto što se primećuje sad u zadnje vreme. Izvinjam se, Dušane. Sindrom zaključenog srca. Samo da još ovo kažem. Ljubav je dete slobode, nikad dete dominacije. I ako pričamo o pravoj ljubavi, tu ima slobode uvek. Ovo je druga tamna strana srca, egoistična strana srca koja zarobljava i koja se ponaša da je ljubav kao taj laso u kojoj te ja, je li tako, mreža u kojoj ću ja da te uključim. Kao da je neki prinudni. Da. Jedan primjer opet iz mog života, moj drugi suprug koji je bio stvarno jedan anđeo, jedan uzor u životu i sve, mislim, stvarno jedan prelep čovjek, najlepši muškarac u Jugoslaviji, to su reagovali drugi, Vitas Predrag. Ja sam imala ogromnu slobodu. Pravilo je bilo da kad god neko ide, zove ovoga drugoga. Pa ako ovaj hoće ili može, ide ako ne. Vrlo dinamičan život. Ja onda ostanem, ne znam, u Reci do jedan sat, vraćam se u jedan. U stvari, oni su ostali duže. Ja kažem, ide, bre, šta ću ja ovde, moj muž be čekat, genijalac. Ja se volim da se družim. I otključavam vrata, a on čita, on je filozof čovjek bio i novinar, jel veliki. Čita knjigu neku, ima neke divne plave oči, čelično plave već, iz ljubavnog vikend romana. Skida na očare i dok ja uključam, pojavim se, on kaže, o, otkud tako rano? Znači, taj stepen sigurnosti koje je on imao. I mudrosti. I poverenja. Sigurnost u sebe i poverenja u vaš odnos i u tebi. Ali moram da kažem, u temelju toga je seksualna snaga. Seksualna moć. Na žalost ili na sreću, to je tako. Epa, ovo me ne bih imala ništa da dodam. Mnogo toga ste rekli, ja ne znam šta bih pre isekla za Instagram i za TikTok, tako da bit će ovdje materijala za celo leto. Ako ste nešto propustili, pogledajte na YouTube-u Hype TV-a. Inače, link na playlistu svih emisija Male stvari možete da nađete u opisu mog profila na Instagramu, znači Snežana Dakić. Hvala Dušanu Blagojeviću, Blago za dušu, Dragani Lombardelli, naturopati i Vesni De Vinci, autorki i
novinarki i producentkinji. Hvala i vama što ste nas gledali. Prijetno.